Evo da čujemo i kapitena, pitanje je za tebe kao za Duleta. Čini se da nekako slobodnije igrate na polju nego kod kuće, zbog čega? Pa, što se mene lično tiče, mislim da je apsolutno sve jedno da li igramo ovde ili na strani. Čak u nekim presudnim momentima mislim da smo u velikoj prednosti da nam domaća publika puno pomaže. Na ovoj zadnjoj utakmici su pokazali naravno da su sjajni, u tim presudnim momentima su nam zaista mnogo pomogli. Da, oni su sjajni, ali ste vi bili još sjajni jer rešiti takve utakmice u finišu to ipak ne može svako. Međutim, moje pitanje se odnosi na to, čini mi se da nekako mirnije igrate na polju, to su bar do sada pokazale neke utakmice, dobili ste recimo favorita Jagodinu, niko vas nije nadigrao, bog zna kako na polju. Jednostavno, mi igramo bez ikakvog pritiska. Ne očekuje se nikakav poseban veći rezultat od nas. Uđemo maksimalno rasterećeni u te utakmice i onda rezultat dolazi sam po sebi. Nadam se da ćemo takav jedan niz uspešnih igara da nastavimo i sada za vikend u Novom Sadu. Upravo u kontekstu svega što smo rekli i očekivanja, odnosno, ajde, neću reći prognoza, ali kako protiv Vojvodine? Znate kako, mislim da trenutno da se trenutno mnogo više bave oni nama nego što se bavimo mi njima. Posle svih ovih igara, posle prvih 10 kola, mislim da na neki način da smo i neki apsolutni hit u prvenstvu. Rezultati koje postižemo su zaista za respekt. Završnice u kojima konstantno pobeđujemo su takođe zaista za respekt i mislim da svi naši protivnici ulaze u te neke utakmice sa nama sa jednom velikom dozom opreznosti i svakako da očekuju neko iznenađenje ili neku našu vrlo dobru partiju. Kakva je atmosfera u ekipi? Atmosfera je zaista sjajna. To može da se primeti i na utakmicama i na treninzima. Vi nas često posećujete, zaista vidite da je sve na sjajnom nivou. Srećan put. Hvala.